Krećemo ponovo sa Porošeom, da nastavimo ovaj challenge, pošto smo napravili grešku u samom startu, mislim to je normalno kod nas. Dobro, ajde opet, dva put napravih istu grešku, bože dragi, da li si reden. Okej, jesmo napravili veliku grešku, ali potrudit ću se da nastavim dalje. Daćemo Porošeu još jednu šansu, zato što je jako lep auto, tako da mora da prođe ovo, ne može tako da radi Porsche, mislim. Evo, proći ćemo ovaj prvi bez problema. Ovaj drugi je sad već rizičan, šta da radim, mislim, kad je branik jako loš. Evo, opet ulje. Opet problem sa uljem. Zaista ne znam kako je Porsche to napravio i zašto je to tako. Ej, mala, polijemoj. Braćo moja, ovo je ogromna šteta za jedan Porsche GT3. Em što vredi puno, em što košta, em što bukvalno možda ga baciš, brate. Znači, ovo ne može da se popravi. Nema šanse.